U petak, 5. juna, zvanično je otpočela nova sezona Splava River. Novu sezonu imali su čast da otvore pevačice iz benda Hurricane. Šta su to sve Ksenija, Ivana i Sanja izjavile pre nastupa, pogledajte u nastavku. Dobro večer, sjajne devojke iz benda Hurricane, zdravo. Šta se sprema večeras u Riveru? Ludilo! Uraga na sceni! Otvaranje sezone, ali tako, da li vam je posebno drago što baš otvarate vi sezonu u Riveru večeras? Kako nije, evo jedno smo čekali da počnu nastup. Kako su uželele? Evo, nema Eurovizije ove godine, ali da li sljedeće očekujemo vas na velikoj sceni Eurovizije? Još uvijek ne znamo, da. Odluka je na RTS-u, tako da oni imaju do septembra pored da kažu šta su odlučili, nam što bude na Ljubici. Čim mi saznamo, znači. Sa kojom pesmom se otvara večeras Ludilo ovo? Našim najvećim favoritom. Da li se nešto novo spremamo u skorije vreme sada, onako novi letnji hitovi neki? Da, vrlo. Pripremamo dve nove pesme, još jednu pesmu koju smo radili u Univerzalu, u LA-u. Tako da ostanite s nama, vidjet ćete, sprema se Ludnicu. Sada neki dalji nastupi, čuli smo sutra idemo u Šapcu, ili tako? Sljedeće nedelje u Lazarevcu, to je to što znamo za sada. Sada bili ste skoro kod Jelena Karleuše gosti na koncertu, pa neki utisci odatle? Šta reći, Jelena Karleuša su profesionalac, mi smo se divno provele pre svega i ostala nam jedna jako dobra uspomena, a i eto... Napravila je spektakl kao na Euroviziji. Hvala puno na pozivu. Neki vaš live koncert uskoro, tako kao Jelenin malo možda? A Bože zdravlje, zašto da ne? Hvala vam, puno sreće i hvala vam.